Oh, hello. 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 Kde mi pena neustále neču, já to svolit, jde mou a mongu, čekaj. To odnesa a bude hrát, ale to je ne. Jsem kudu. Sad nećemo igrati niti Brawl Stars, niti bilo koju igre, samo Among Us. Brawl Stars ja određujem igrati, a ne vi. Mislim, bez uvrede, ali puno mi tražite Brawl Stars. Evo, jedan zove Stefan Stojković, kako zove? Stojanković. Dobro, ne znam. Nema veze kako se ove neću ni, ne znam ni da pričam više. I kada... I bolje vam je da kucat ovaj kod malkice brže. Pošto će mi se live završiti čim dođemo do pola sata. Pola sata morate čekati. Evo. Još, evo, prošlo je već 2 minute. Već je 2 minute prošlo od kad sam sad ovaj live. A ja vas čekam. I da, zaboravio sam da vam kažem. Ko bude, onaj, kako zove? Ništa ne dobija i ništa neće dobiti.
znate što? Zato ko taj ko psuje, on dobija somah. I to dobija. Smr! Niko ne može da psuje ono stvar. Evo ti! Thank you.
razbio sam se. Razbio. Aj. Koji pomoli. Panda amandarata. Ja mrzim. Gledis u naj... Jed? Mogu moda. Šta će ti moderator? Napiši. Navestio sam da mi se ne prekida ovaj. Dobro, neka ti pratiš koga hoće, samo idi u Among Us i krem. I dobit ćeš smanji gdje šta nam čet smanji gdje ću premjeće je glasno tako da imam i pratim te i lajku sam mogu ja nekako da ti dam moderatora da kako da ti dam moderatora. A da ne izađem za Mongus. Pa dobro, izađem za Mongus. I da, kad budeš dobio moderatora da... Ako naćeš anonimni 666, odvojeno 666, da ga blokiraš. Ili ako to ne uradiš, ja ti oduzimam moda. Moderator. Ra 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 ra. I ja sam sosem. E, pa i meni je Branko pravo ime. Vidiš, imam imenjaka. Ti si mi imenjak. Jel? Ra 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 i ja sam sosem. E, pa i meni je Branko pravo ime. Vidiš, imam imenjaka. Ti si mi imenjak, jel? Ra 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 i ja sam sosem. E, pa i meni je Branko pravo ime. Vidiš, imam imenjaka. Ti si mi imenjak. Jel? Ja sam sosem. E, pa i meni je Branko pravo ime. Vidiš, imam imenjaka. Ti si mi imenjak. Jel? Ja sam sosem. E, pa i meni je Branko pravo ime. Vidiš, imam imenjaka. Ti si mi imenjak. Jel? Ja sam sosem. E, pa i meni je
Živimo u selu koji se zove Salas Noćajski. Selo se zove Salas Noćajski. Neću ti reći pravu adresu, pošto može da bude problemos. Koji je to sad link? Čiji je to link? Samo mi reći. Ja živim u Banja Luči. E tu, gde i Dex Rock živi, bravo. Upeđite sudove sa praškom da ne bi desaj. I ne mogu ti ići na taj tvoj link, oprosti. Pošto ne znam čiji je link, možda je od... Pitaj Boga, od mog kanala da uzvratiš sublike. Dobro, kasnije ću raditi. Pa čekaj, mogu i ja sad. Použiru. Mičo, Mičo! Ne mogu live streamam. Već pratim, pa oprosti. Ja ga već pratim na YouTube-u. Prva dva lika koja dođu dobijaju moderatora, ali dobro, Amber je dobio moderatora. Čekaj. Evo, djedu napolje, Bogu! Ja si izašao iz salajka. Ako je neko izašao iz salajka, ne možda se pojaviti.
to 3D Amungusa Kida Kilo Kito 3D Imposter. That's a vision of it. The bug that is on Garcia's cross. Among us, you left again. This one does not just. Как убить слабо дае убить? За то, что каже дае плач. А чим неко тако лепо и сладко лаже? Превише лаже. Инде куде. Постер поет. Человек треба избавить себя. Weird.
To što se tiče ovog live-a, sutra koliko sati? U 10:30 ide novi live koji će biti Minecraft. I vidimo se u sljedećem live. Nadam se da ste uživali u ovom.